Linijski park Beograd. Linijski park Beograd bit će sjajan projekat koji se uskoro počinje da realizuje i sastojaće se iz 10 celina. Svaka od celina bit će jedinstvena po svojim dizajnerskim i projektantskim rešenjima. A Beograđani i naravno svi oni koji budu prolazili, dolazili i boravili u Beogradu uživaće u ovom novom linijskom parku.